Valentina Milenković iz Cisco Systems Srbije kompanije, direktorka Unisa u Nišu Ivana Petković i vođa prethodnog projekta kojim je započeto sve ovo, Marijan Panić, koji je sada uspešan programer u Danskoj. Naravno, uspeli smo da okupimo značajan broj različitih kompanija, institucija i organizacija na ovom projektu da i zainteresujemo sve. Tako da u ovoj priči, pored ovog samog programa i duvanske industrije, tu imamo značajnu podršku studentskog centra s kojim smo izgradili partnerski odnos. Zatim, tu je kompanija Telefonija s kojom smo zajedno radili projektovanje i realizaciju sistema. Kompanija Cisco Systems, koja nam je najkvalitetniju moguću opremu, dala sa velikim akademskim popustom i zašla nam je u susret. Zatim, tu je univerzitet u Nišu. A sve to, naravno, najveću korist od svega toga imaće studenti koji borave svakodnevno u studentskim domovima. Zato su tu bili i univerzitet u Nišu, sam rektor je snažno podržao projekat, Elektronski ekonomski fakultet i Cisco Akademija mrežnih tehnologija, čiji smo, pored ostalog, i mi polaznici. Ja bih samo dodao da se ovde radi o najkvalitetnoj i najpouzdanijoj opremi, Cisco opremi. Evo imamo neke, samo moram da kažem, amaterske snimke, je li tako? Da. To je konkretno sa Radova. Neko je trčao ovo dok je snimao, je li tako? Baš ste brzo radili. To je sa reklamnog spota, znači izdvojene samo najinteresantniji detalji. Da bi ovaj sistem funkcionisao... Ovo su sami fizički radovi i postavljanje pasivne mrežne opreme. Da bi ovaj sistem funkcionisao i u budućnosti, zato je osnovan klub LF.net, čiji polaznici će i održavati dalje ovaj sistem. Evo još malo da pogledamo ove kadrove, kako nam izgledaju studentski domovi u Nišu. Ovo je baš na tehnici, ili tako? Da, samo ovo su snimci kada su bili radovi u toku, tako da je sređenije sada. Dobro, vešti ste, boga mi, u ovim zanatskim radijama. Trudili smo se. Ceo naš tim je, htjeli smo da funkcionišemo kao jedna mala kompanija. I onda smo, radi efikasnije organizacije, se podelili u nekoliko sektora. Imali smo tehnički deo, koji su uglavnom sačinjavali studenti elektronskog fakulteta, koji je projektovao i radio baš ove fizičke radove. Zatim imali smo deo koji se starao o financijama, tu su uglavnom bili studenti sa ekonomskog fakulteta, s obzirom da imamo i danas vidimo velike probleme u finansijama, skokovi, kurse i slično. Oni su se starali da sve tu prođe kako treba, pripremali su izveštaje, znači naš rad je potpuno transparentan, pripremali su mesečne izveštaje o svemu, o svim aktivnostima. I na kraju tu je jedan deo koji se bavio marketingom, koji je pripremio sajt, pripremio marketing materijal, brošure, pamflete, flajere, koji organizuje konferencije za štampu i gostovanja u ponedeljak, tako da hoću da najavim ovom prilikom, u ponedeljak 3. novembra u 11 sati u Domu na medicini će biti svečano puštanje u rad sistema. Tada će gost biti gradonačelnik Niša, Miloš Simonović. I ono što će se zanimljivo takođe desiti tog dana, po prvi put čini mi se da će studenti moći da razgovaraju sa gradonačelnikom i da mu postavljaju mnogo pitanja. Da, baš direktno, uživo. Studenti će moći uživo, znači da pozovu gradonačelnika i postavimo neka pitanja njima zanimljivo. Znači šta možemo da poručimo sada gradonačelniku da se dobro pripremi? Da se dobro pripremi ovo pitanje. Pošto znamo da studenti baš nemaju dlake na jeziku. Evo da iskoristimo priliku da pozovemo slušalce i gledalce da 5. novembra je glavna prezentacija celog projekta. Imamo i petog svečanost kasnije. U 1 sat na elektronskom fakultetu u svečanoj sali, tako da bi voleli da svi koji mogu dođu i vide šta smo učinili. Kakve su to komunikacije koje su se uspostavile ovih meseci prethodnih, da? Da. Interesantan je podatak da ogroman broj studenta koristi ovaj sistem. Negde oko 40 do 50% u samom početku rada našeg sistema od svih studenta koji su u domu već aktivno koristi sistem i usluge koje su obezbeđene. Ali mi smo hteli da zađemo i susret i studentima koji iz finansijskih razloga i slično nemaju računare, pa nemaju mogućnost da se priključe i koriste sve te usluge iz svoje sobe, tako da smo u holovima studentskih domova postavili javne terminale po 2 računara koji svi mogu da koriste, da pristupe sistemu studentskih mreža i besplatno da koriste usluge interneta. Hvala vam puno, nadam se da smo predstavili ovaj projekat. Još jednom da ponovimo, u utorak čini mi se
Ponedeljak i sreda. Ponedeljak i sreda. Ponedeljak susret sa gradonačelnikom. Tako, 3. 5. U ponedeljak u 11 sati sa gradonačelnikom u domu kod medicine, a u sredu, 5. u 13 sati na Elektronskom fakultetu u svečanoj sali, jedna svečanost i malo nagrada za naše partnere i mentore. Upravo tako. A moram još nešto da vas pitam, a to će se nadovezati na našu narednu priču koju ćemo gledati u ovoj emisiji. Da li studenti, osim što dobro uče, da li i vežbaju? Naravno. Fizička aktivnost je vrlo važna. Nemogući mentalni bez fizičkog rada. Naravno, koliko god imamo vremena, kad god ugradimo priliku, imamo neke termine. Studentski centar planira da uloži malo u jedan rekreativni centar. To je i narodni projekat, tako da ne bi trebalo da odajemo tajno. A mi bismo htjeli tu da opet krenemo partnerski s njima i da krenemo da zajedno to odradimo. A sada da pogledamo svi zajedno kako to rade profesionalci, je li tako? Naravno, mi ćemo se preseliti u jedan fitness centar.